I šta ste uradili za selo? Ajde, kažite šta ste uradili za selo? Ništa drugo. Saslušajmo sad ovako. Prvo ne mogu za 12 godina. A mi smo sve ispoštovali. Kad treba na miting da bude glas za sve. 12 godina odrađeno jer smo 8 godina ovde. Pa dobro, 8 neka bude 8. Ivan Stanojević. A gde vi boravite ko šta? Čekaj bre da završim samo s njega. Ne, komunalno šta? Predsjednik opštine. Predsjednik? O, odlično. Sad radit ćemo pošteno. Čisto i realno. Svaki izbori kad dođu. Obećanje. Će bude, brate, će bude. Sve će bude i putevi i sve će nam uraditi. Prođu izbori, nema ništa. Ja svaki put tako bude? Ne, nikada. Kako nikada nije. Pa svaki izbor je tako. I prođu izbori, nema ništa. Nema ništa. Ništa bre. Evo Čika Steva. Samo ništa. Bravo Čika Steva. Sve jedno po jedno. Tako je. Ne staje. Vi ste imali prave one stvari za koje ste sada sve obratili. Znači, za puteve. Putevi nikakvi. Nikakvi putevi. Nije to nasipane glaso ti. A ne može da prođemo. Samo tank. Nije moja nadležnost. Vama nemamo mi kome drugome da obratimo nego vama. Dobro, redu. Tako je, pravo ste. Nema kome drugome. Kažite šta se slagao, slobodno, nema problema. Šta? Istina, 100%. Što ste vi došli da bijete narod kupati da žabe krke suše? To niste napravili da nam pobiti. Šta je doveo ljudi žitve? Ja sam vas obavestio učine kopanje bunara. A za koliko ljudi će ima taj bunar? Što ga ne pitaš? Primili tu pomoć za stambene i za pomoćne objekte. Nismo primili, nisu svi primili, dečka. Kaži Slavice. Alo, Marko! Evo nešto ga pitam, ne mogu da... Ne možda pitam. Će pita sad, ti da dođeš na red. Šta rade ljudi, oči biju ljudi? Ja ne znam da Pa evo ja ću da ga... I problem zbog ljudi koji su došli da naprave problem, ali na njihovu mržnju, vest, agresiju i laži mi ćemo da odgovorimo samo većim radom, većom marljivošću, većom infrastrukturom i da pobedimo raznoraznim Lačkanje! Lopovi! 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 Ja sam najstariji čovjek ovdje, vidim od svih. možete odmah sa nama, može da se prevaziđete. Ja vam pričam. Bravo, Rale. Bravo, Rale. Jeste. Nisam te čuli istri. Odlično ti je. Ajde, čapci! Koliki budžet za Dubovo, Benito? Gledajte ruke u džepove. Što se šeta tu kad ruču da podrži? Da, slušaju ljudi. I one vatrogasne koji nisu bili. Da oni milicioneri što su pod maskama, to je on. I tu su doveli, i u Dubovo ga doveli. Stani. I Dubovo doveli. Da pobije to ako ima. Znači dajte ljudi da... Piše malo bre. Plan su Ma kakvo to, da galamo ljudi bez veze nešto. putevi, sređivanje puteva svih Jedino Mareta da pozdravi, Mare, bravo. i dobar rad onoliko koliko možemo ali sve rupe će biti zakrpljene. Oni su rupe, vas su Ovim ciganima. Dobro, piše malo nek Pa kakve rupetine nije rupe? Šta je bre, koja je lažečka? Čija je? Čujete? Dubovo, Crnatovo, Dubovo, Čuti pritrkaj, mi treba čuti. predsjednik Vučić je Što tako je? Za vas blokiranti? Ja, ba, puteva Srbije. vi šta ste zgrada? Kako zgradu? Blokiranti. To su više blokiranti, zato što Znači ga oni... da ima ozbiljni ljudi koji Pa su... nema, ni prvo nisu. Pa nema ni. Smo došli da odgovaramo i da pričamo. Narodni Ljudski smo došli. I kažem, vi možete gospođo sa vašom ekipom odmah da počnete da vidimo što ne ispunjavate. Ne, sa prijateljima.
Daj da vidimo šta je to. Pa čekajte, hoću još nešto da vam kažem. Drugo, zovem za ovu deponiju, potok, deponija, vode zagađene, komunalno. On neće da se javi. Pitaj ga bre za dom zdravlja, šta nemamo lekara, šta... Kada umremo, ta će nije donesu. Mrtvozorno kad će dovedu. Kad je bio požar, prvo su studenti došli ovde, a oni su u ruku ispod kamena. Ispod kamena su bili. Kanali, pored puteva, mogu da se očisti. Može. Prvo kanali, pa posle ovo. Kolega, Da li možemo kod vas? pored koji put? Može samo oni koji ne dovode ko šta pravi. Koji su srcem u udruženju da se nešto uradi za ovaj narod, ne da se dovode neki koji nikad nikome nisu pomogli, ni mogu da pomognu, samo nešto ne znam da naprave neki problem. Su vas izvestili mi šta smo iz udruženja uradili što tiče čišćenja groblja, ambulanti i ovog dela ovde? Da li su vas izvestili? Vi ste predsjednik Mire. A kaži mi, šta ste vi uradili za 12 godine na Badovi? Samo malo. Koliko vas, šta ste uradili za Da Dubo? li mi loše radimo? S tim što obnavljamo. Neki da. To što ste naveli je dobro, korektno. I svako kad pomeri, da, kako ne. Izuzetno dobro, kad kažem korektno, mislim izuzetno dobro. I svako kad neko kad skloni nešto sa puta što smeta, izuzetno dobro. Sve je dobro, sve je za svaku pohvalu, ali ovo što se nastupa sa lažima, sa prevarama... Mislim, da li mi lažemo nešto iz udruženja? Da li smo mi ko šta? Neki od vas ogromni, neki od vas, ti lično ne. Za tebe nisam video ništa, slali su mi ljudi razne objave od nekih vaših članova, ali to je kao i svuda u svakoj instituciji, svuda ima i kukolja, ima i dobrih i ovakvih i onakvih i to je na kraju krajeva.